Mit diesem Gerät können Sie mehrere Sprachen sprechen. Sa ovim uređajem možete govoriti nekoliko jezika. It works in over 130 languages. Dostupna je na više od 130 jezika.インターネットがなくても動作し、費用もかかりません。Može da radi čak i bez interneta i ne zahteva naknadu. Ne vous laissez pas arnaquer par les escrocs en ligne. Nemojte biti prevareni od online prevaranata. Это единственное устройство, которое работает корректно и переводит все языки. To je jedini uređaj koji radi pravilno i prevodi sve jezike. 我们网站上还有5款设备，点击此处立即订购。 Na našem sajtu postoji još 5 uređaja. Kliknite ovde da naručite sada.